Dobro, za početak, Marko je dobrodošao kod nas, da smo dobrodošli, preći ćemo na vi. Drago mi je što ste izdvojili vremena da budete gost Sport kluba povodom novogodišnjeg specijala. S obzirom na to da je onako možda čak i prvi put da nam se neko iz te profesije direktno obraća u našu kameru, voljela bih da počnemo time kako biste vi opisali vaš posao, naročito u modernoj košarci. Pre svega, hvala na pozivu i bolje vas našao. Pa kako vam kažem, mi smo nekad u nekoj šali, kažem, mi smo neko nužno zlo u današnjem sportu i ne samo sportu, ljudi koji se bave zastupanjem sportista, glumaca, raznih umetnika, su ipak ljudi koji se od nastanka ove industrije, kako ja kažem, dosta stvari unapredilo i postali smo neophodni u odnosu na neki raniji period. Ja sam imao tu čast i privilegiju da radim u početcima sa Markom Fleischerom. To je čovjek koji je zajedno sa Davidom Folkom pionir ovog našeg posla ili da kažem zanata. I naučio sam dosta zdravih stvari i kad kažem zdravih, mislim na važnost komunikacije i odnosa, naravno, pre svega sa igračima, ali sa klubovima, ligama, raznim udruženjima, kako bi svi zajedno u tom zajedničkom radu i komunikaciji unapredili naš sport, a sada konkretno košarku. Ima tu, naravno, dosta detalja, ali otprilike to je nešto što je vrlo ovako konstruktivno i važno za ovaj naš posao, što je u mojoj glavi. A što se vas lično tiče, kako je došlo do toga da se bavite ovim poslom i koliko vam je to donelo ili odnelo sa neke strane? Pa s jedne strane vrlo slučajno, ali nekako sad kad razmišljam o tome, to je bio logičan sled. Zato što sam ja direktno i indirektno ceo život u košarci. Meni je stariji brat bio košarkaš i ja sam uz njega naravno počeo i da treniram košarku. Bavio sam se košarkom, igrao sam ovdje kod nas u mlađim kategorijama Crvene zvezde, posle OKK Beograda. Nakon toga sam otišao u Atinu, nastavio da se bavim košarkom. Međutim, u jednom trenutku sam odustao. Škola, opredelio sam se za dalje školovanje i obrazovanje. Kasnije, po povratku u Beograd, počeo sam da se bavim trenerskim poslom zajedno sa mojim sada velikim prijateljem Žaretom Lučurevićem. I mogu da kažem da mi je onako dosta mi je dobro išlo. Međutim, nisam se tu pronašao. I kažem, s obzirom da sam i privatno, a i ovako, kroz razne neke kontakte, bio u košarkaškom svetu sa već pomenutim Markom Fleischerom, tada 2009. godina je bila, kada je on meni u stvari dao jedan predlog da li bih ja bio zainteresovan da probam da se bavim ovim poslom, da budem njegov da kažem čovjek ili partner na ovim prostorima. Svidjela mi se ideja, počeli smo da sarađujemo, nisam znao sem onoga iskustva mog brata i njegovih prijatelja, nisam znao ništa više o tome, ali vrlo brzo, nakon par mjeseci rada i otkrivanja nekih stvari, shvatio sam da je to idealan posao za mene. Šta je ono što vam nije leglo kod trenerskog posla, a kod menadžerskog jeste? Pa ta neka, kako bih rekao, možda sam tada u tom trenutku, iako bio sam dosta mlad, 23-24 godine kad sam počeo da se bavim trenerskim poslom, nisam imao dosta, da kažem, strpljenja. Bio sam eksplozivan, bio sam, a to je vrlo važno za svaki posao. Ali naravno, te neke osobine dolaze iskustvu. Tako da sam malo sam možda i onako na taj način i doneo odluku da prestanem da se bavim trenerskim poslom, a kažem, Žare je tada sa mnom u par navrata nije me ubeđivao, ali savjetovao da probam da nastavim sa tim. Međutim, kažem, nakon tri godine nakon toga, jednostavno ne mogu to da opišem. Znate, kad se posle prvog radnog dana ili i posle prvog i 31. i 131. radnog dana osjećam onako ispunjeno i kao svoj na svome. Tako da, tako bih najbliže opisao.
Sada već kada govorimo o vašem delu posla na ovim prostorima, radite sa velikim, ozbiljnim evropskim košarkaškim imenima koji su svima nama poznate, ali sigurno da je negde saradnja, početak saradnje sa njima bio težak. Šta je za vas bila prekretnica? Ja sam tada u početku, naravno, ovde je bila velika konkurencija. Ja kao mladi momak i mlad agent koji radi za jednu poznatu svetsku firmu. Međutim, ime koje sam ja imao iza sebe, tada u tom trenutku, je opet bilo lepo ovako marketinjski. Međutim, ja kao ja na tlu, na terenu, sam morao da uredim neke stvari. Moja tadašnja misija ili ideja je bila da uđem na tržište da probam u stvari da skautiram i regrutujem mlade igrače, ajde da kažem nove neke talente ili nove nosioce, gde sam naravno ja po svom nahođenju i svoj nekoj viziji tražio po celoj Srbiji i ne samo Srbiji. Vrlo je bilo, ajde da kažem, jednostavno. Nije bilo lako, ali bilo jednostavno. Sede u kola, pun rezervoar i Srbiju uzduž i popreko. Tako da sam u jednom od tih puteva bio u jednom mestu nadomak Novog Sada, gde se igrao novogodišnji jedan turnir, na kome su sasvim slučajno bili tada kadeti, stariji kadet i mlađi kadet, Luka Mitrović i Nikola Milutinov. Ja da kažem, nekako od tog trenutka, pa u sledećih godinu, dve, potvrdila se njih dvojicu, ja da kažem, prvo izvajam, ali potvrdila se ta moja misao i ideja da je to pravi put i s njihovim razvojem. Potvrdio sam sebi da ipak nešto tu ima. Moramo nešto više o saradnji sa Nikolom. Kako je to teklo? Šta biste, je li ima nekih par ključnih trenutaka u vašoj saradnji koji su odlučili i njegovu i vašu karijeru? Pa ima, sigurno da ima. Mi smo se, ja sam prvo imao tada jedan najnormalniji nastup. Ja mislim da sam čak i prvi koji ja da kažem, prišao i ponudio saradnju Nikoli i tada njegovim roditeljima. Sećam se, nedugo posle tog turnira, našli smo se kod njih kući u Novom Sadu. Ja sam onako najnormalnije ljudski predstavio, rekao sam šta mislim zaista o Nikoli, koje su povratne informacije određenih ljudi čije mišljenje ja zaista cenim. I onako sam im dao jedan kratkoročni i dugoročni plan kako bi to trebalo da izgleda i naša saradnja i Nikolin dalji razvoj. Predstavio naravno naše sve, kako kažem, naš mehanizam, na koji način bih ja to radio. I kažem, taj pre svega ljudski pristup, moram to da napomenem, jer, da ne zvučim sad onako, ali porodica Milutinov kao i porodica Mitrović su zaista, mogu da kažem, redak primjer jednih zaista skladnih i normalnih ljudi. I taj ljudski instinkt i ljudski osjećaj je prevagnuo i u jednom i u drugom da počnemo da sarađujemo. I to nas je i održalo. Bilo je tu, naravno, dosta odluka koje smo morali da napravimo u datom trenutku. Napravili smo ih zajednički. Bilo je odluka nekih ili tema u kojima nismo bili saglasni, ali i to smo rešavali ljudski. Zašto? Zato što od onog trenutka vrlo kratko nam je trebalo da steknemo poverenje jedni u druge. Nakon toga je sve lakše, jer kad znate da preko puta imate čoveka kome verujete, pa makar se i ne slagali sa njim u određenim stvarima, onda je to, kažem, znam da su se često puta i jedan i drugi u tim nekim odlukama, kada im ja kažem nešto suprotno, razmišljaju, znaju da im želim dobro, pa kako to da se sad nismo saglasni. Ali kažem, taj ljudski osjećaj, poverenje je ključ našeg odnosa i to traje evo sad već skoro 10 godina.
Razgovarat ćemo nešto kasnije šire o tim nekim stereotipima koji prate vašu profesiju i sa kojima se vjerovatno svakodnevno borite, ali možemo evo iz prve ruke da čujemo kako izgleda kada priđete detetu ili njegovim roditeljima koji ima 15 ili 16 godina, kako to izgleda iz ugla roditelja, koja je prva reakcija i kako izgleda iz ugla trenera tada u kadetima? Pa kako da kažem, ima raznih slučajeva. Ja doduše nisam imao ni neki, da kažem, neprijatan primjer. Navikao sam, znam da ljudi generalno u životu različito reaguju na različite stvari. Ja sa svojom sad Octagon agencijom imam jednu novu, ajde da kažem, misiju ili nešto što želim ovdje da usadim kao standard, a to je da po znacima navoda nateram košarkaše, naše klijente, da se malo više pozabave svojom karijerom i da u odnosu sa agentima i u odnosu sa, generalno u odnosu prema njihovom poslu, prema njihovim karijerama, budu više upućeni i više, ali kažem, odgovorniji. U tom smislu, bez obzira da li je dete 15 godina, da li je 20, da li je stari igrač, ja naravno najnormalnije, kao i pri svakom, jeli, da li ih okrenemo putem telefona ili ako se sretemo na nekoj utakmici, predstavimo se, kažemo ko smo, šta smo i da li su raspoloženi za jedan razgovor, da razmenimo neke ideje i mišljenja. Bez, naravno, ikakvih obaveza. I kasnije to ide svojim tokom. Naravno, neki roditelji, nekima se to sviđa, nekima deluje onako. Ali, kažem vam, nisam imao do sad ni jedan negativan primjer. Ne osvrćem se uopće na te stereotipe, pravo da vam kažem, niti razmišljam o njima, jer siguran sam u ono ko sam, šta sam, šta radim, pa samim tim nemam nikakav problem da li su ti stereotipi, ko priča o njima, da li postoje, ne postoje, ne opterećujem se. Da se vratimo na Nikolinu karijeru, Partizan, Olimpijakos, saradnja sa Sferopulosom prvo, ali i sa Milanom Tomićem, naravno, kao deo stručnog štaba. Sada je to nešto malo drugačije nego na početku njegovog angažmana u Olimpijakosu. Kako izgleda to iz vašeg ugla? To je sve onako teklo po planu. Međutim, taj plan, kažem, deluje jednostavno, ali nije bilo lako, zato što je bilo onako dosta uspona i padova, što je sasvim, sasvim normalno. Ja bih se vratio pre Partizana na prvi taj prelazak koji je bio izuzetno bitan i ključan za Nikolinu dalju karijeru, a to je prelazak iz njegovog matičnog kluba Škola košarka Kadet u Hemofarm. Ja moram da kažem da me neko ne bi pogrešno shvatio, Hemofarm je u tom trenutku bio zaista jedan super organizovan klub. Vodili su ga ljudi koji su znali košarku i bio je naravno uspešan, imali su rezultate. Međutim, naš odabir Hemofarma je opet bio zbog ranije pomenutog Žareta Vučurovića. U mojoj filozofiji i pristupu i načinu rada, ono što je ekstremno bitno za mladog igrača, to je trener koji će sa njim da radi. Trener koji će da mu usadi te, ajde da kažem, prve korake, navike, ajde da kažem, azbuku. I ja sam u Žareta, s obzirom da sam ga poznavao lično i sarađivao sam sa njim, kažem, i kao trener u jednom beogradskom klubu, znao sam da, i ne samo košarkaški, naravno i pedagoški u tom smislu, u tom periodu je to vrlo važno, izbor je pao na Hemofarm. I upravo se sve desilo onako kako smo i zacrtali. Došlo je do jednog nivoa gdje Hemofarm, a i desilo se sa nekim unutrašnjim problemima tada Hemofarma, došao je trenutak da Nikola uradi sljedeći korak. Bilo je tu naravno poziva od vodećih klubova Srbije, bilo je tu poziva od, sad mogu da kažem, Virtus Bologna, Benetton Treviso, tadašnja Tau Keramika, bila je Gran Canaria i tako dalje. Međutim, nije bilo potrebe da Nikola napušta Srbiju i istim smo se principom vodili. Gde je sljedeća stanica, gde će, s kim će Nikola da radi? U tom trenutku Duško Vojošević je bio čovjek koji je definitivno i prepoznat i priznat kao stručnjak koji je znao šta da uradi sa mladim talentom. Kako da ga ubaci u vatru, a da ne sagori. I to je bio jedan jedini i dovoljan, najbitniji razlog da izbor bude
Partizan. I to je išlo, da kažem, svojim tokom. Nakon, mislim, dve ili tri sezone u Partizanu, Nikola je osetio da mu je potrebna promjena. Saglasili smo se u tome. I, kažem, izbor Olimpijakosa je pao, to je mnogima bilo onako, bilo čudno. Kažem mnogima koji su bili upućeni u dešavanja tog leta koje je sve tražio Nikolu. Košarkaški, financijski, jer faktički bilo je recimo četiri kluba koji su ga hteli kao backup peticu. Jedino je Olimpijakos bio izričit da će on biti treći centar. I kad je Nikola tražio moje mišljenje, ja sam rekao da bi to trebao da bude Olimpijakos. I onako dosta argumentovano. Jer visoki igrači sazrevaju kasnije, poznavajući Nikolinu prirodu, da je promjene onako malo teže je prihvata promjene i treba mu malo duži period adaptacije. Hteo sam u tom smislu da ga sačuvam, da ipak ode u jednu sredinu koja će mu sigurno vremenom učiniti dobro, ali da na početku ne bude toliko izložen jer pritisku, jer ipak je on u tom trenutku bio samo dete koji prvi put napušta zemlju i ide u inostranstvo. Opet smo zajedno sa porodicom napravili tu odluku i evo u ovih par godina potvrdilo se kao ispravno. Kako je on doživeo svoj, sada već možemo da kažemo, veliki uspeh u Olimpijakosu? Na evropskoj sceni je veoma važan i veoma poznat i već je veliko ime. Kako je iz njegovog ugla to izgledalo? Bilo malo nestrpljenja na početku? Kako radite na tom planu sa igračima? Nije bilo nestrpljenja. Nikola nije tip koji je nestrpljiv. Nikola je čvrsto s obe noge na zemlji. Nikola je momak koji je jako, jako razuman. Ponekad ima njegova reakcija je kada vidi da nešto, recimo u tim trenucima, prva godina u Olimpijakosu sa Janisom Sferopolosom, gde je Nikola ta jedna vrsta odbrane i skakanje na piku, gde je Nikola prvi put u karijeri to morao da igra, a nikako mu to nije polazilo za ruku. I s toga je išlo i gubitak samopouzdanja, samim tim i nervoza i tako dalje. Nikola u tom trenutku nije bio nestrpljiv, nego je jednostavno bio, da kažem, po znacima navoda opet, ljut. Zašto? Sve mu je jasno šta treba da radi, kako se to radi, a ne dolazi, nema rezultata još. Međutim, to je malo šira slika, nije to, ajde da kažem, tako usko ili jednostavno. To se poklopilo sa njegovim, kažem, privikavanjem na Atinu, novi saigrači, nov grad, novi jezik, nova kultura. Iako je to sat i 15 minuta leta od Beograda, ali opet sve novo. U tom trenutku ja sa moje strane sam bio uglavnom sa njim kao podrška. Bio sam non-stop prisutan jer znam koliko mu je to olakšalo, ali bilo je trenutaka kada sam odlučio da neke stvari mora da prođe sam. Mora nekad udari glavom o zid da bi naučio. Ali kažem, to je sve bilo normalno. U tom trenutku imao manjak samopouzdanja, ali vremenom, posle te prve godine, imali smo onako neke nesuglasice. Da li ići iz Olimpijakosa, da li ne, ovo nije ovako kako sam... Bilo je čak i par ponuda, to je svakog leta se piše o tome i spekuliše klubovima i Barcelona i najveći evropski klubovi. Koliko ima istine u tome? Ja sam mislio na posle njegove prve sezone, kada ta prva sezona mu je bila onako, da kažem, po znacima navoda, opet neuspešna. Neuspešna iz njegovog ugla jer nekako, eto, ništa mu kao nije polazilo za rukom i dalje je treći centar i tako dalje. I onda je razmišljao da li treba ipak, da li Olimpijakos bio prevelik zaloga i da li je možda trebao da ode u neki manji klub i tako dalje, ali onda smo jednom, sećam se, to je bilo u Vegasu, za vreme letnje lige, gdje smo seli i ja ga pitam, pa dobro, jesi ti stvarno, ti misliš da si igrač za pozajmicu?
kažem, ako misliš da se igraš za pozemicu, onda nema problema, idemo na pozemicu. I toga je onako ubolo. I sećam se da tada, recimo, nismo razgovarali 5 dana. Ima i toga. Nismo razgovarali 5 dana. Šesti dan smo se onako izgledali, izljubili. Rekao je, kaže, vidi, vraćam se nazad za Atinu, ne idemo dan. Tu sam, tu pripadam. To je bio jedan, ajde kažem, taj trenutak je bio jedna onako inicijalna kapisla gde je on malo u odnosu na prethodnu godinu sazreo, shvatio šta treba činiti i u jednoj vrlo, vrlo jakoj konkurenciji na poziciji centra on se izborio da bude drugi centar, pa onda već u decembru da bude prvi centar i tog maja su igrali Final Four u Atini. U Istanbulu. I od tog trenutka, dakle, sve se razvija onako, ide uzlaznom putanjom, njemu samopouzdanje raste, Bogu hvala, talenat, košarkaško znanje, zdravlje mu nije izostajalo, tako da sve je išlo prirodnim tokom. I kada je konačno sledilo to interesovanje drugih klubova, koliko su te ponude bile konkretne? Pa da vam kažem, bile su konkretne. Ne mogu sada kažem da nisu bile konkretne, međutim, mnogo je to odjeknulo u javnosti više nego što je zaista bio slučaj. Zato što, evo i danas imate u današnjim uslovima košarkaških transfera, dešavaju se transferi tokom cele godine. Nikola, kao jedan od dominantnih, možda i, kažem po meni, možda će neko kaže subjektivan, ali ne mislim tako, najbolji centar u Evroligi, sigurno da u svakom trenutku najbolje ekipe Evrope i određene ekipe u Americi, pored San Antonija koji polože pravo na njega, uvek postoji interesovanje. Tako da, to nije bilo ništa začuđujuće. Kad kažem da nije imao taj odjek kako se stvorio utisak u javnosti, to je zato što je Nikola bio pod ugovorom sa Olimpijakosom. I verujte da uopšte nije bilo razmišljanja o tome, jer nije imao opciju izlaska iz ugovora. To je, recimo, zavisilo od njegovog kluba, da li bi želi da ga pusti ili ne. Mi smo znali da su vrlo male šanse da ga Olimpijakos pusti, jer on je zaista postao njihova, da kažem, najveći stub sadašnje igre. I ne samo igre, već i ovako van terena. Tako da nije bilo nekih potresa ili, ne znam, nekih razmišljanja. Nikola je to vrlo razumno, vrlo normalno prihvatio, jer, moram da kažem, Nikola je sad već stasao pre svega kao muškarac, a onda i kao igrač. Tako da zna šta sledi, vrlo je svestan zašto je radio, šta je to što je ispred njega. Tako da kažem, to je bilo jedno vrlo normalno popodne. Odlično, uvertira, pošto smo radili razgovor sa Nikolom, upravo i naši gledaoci i čitaoci će imati prilike da u okviru novogodišnjeg specijala čuju šta on ima da kaže. Tako da verujem da će vam se priče poklopiti nekako. Imao je priliku da radi sa trenerom Milanom Tomićem, pre nego što je Tomić zapravo seo na klupu Crvene zvezde u svojoj prvoj samostalnoj trenerskoj sezoni. Negde za vas se čini to kao idealna uvezanost, s obzirom na to da je sada i trener Tomić vaš klijent. Koliko mu je on pomagao da se uklopi, koliko je on značio i za rad trenera Tomića, kako je to izgledalo za njih dvojicu na treninzima, na utakmicama? Pa, u ovom trenutku Nikola shvata koliko mu je, recimo, Milan Tomić u nekim momentima pomogao, zato što je sada svestan nekih situacija koje su se desile tokom tih godina dok je Milan bio pomoćnik Sferopulosu, a Nikola jeli u Olimpijakosu, jer ipak bilo je nekih stvari koje ne možete verbalno da saopštite. Iz, ne znam, raznih razloga, međutim, definitivno prva je ona i osnovna. Sugrađani su, obojica su iz Srbije, jezička barijera i to je u početku bilo naravno nešto najnormalnije. Milan ga je uputio na neke odnose, stanje u klubu, kako to funkcioniše i tako dalje. Međutim, ja znam, pošto sam sa Milanom pre svega prijatelj, pa onda i imamo i poslovni odnos,
Milan ga je naravno negde pustio onako dozirano i samo usmeravao da ipak Nikola mora neke stvari sam da otkrije, da shvati, da skapira i tako. Sigurno da je Milan kao pomoćni trener, znate da uvek pomoćni treneri imaju taj neki faktor X u odnosima sa igračima, jer i da razgovaraju na, recimo, na drugačiji način nego što to radi glavni trener. Pa u tom smislu imao je uticaj nekad i na, da kažem, dobre stvari. Nekad ga je namerno, nervirao da bi preuzeo krivicu na sebe, jer je tako situacija u tom trenutku nalagala, da li je to bio trening ili utakmica. Međutim, sve u svemu, naravno da mu je Milan, kao jedan starosedeoc i legenda kluba, dosta pomogao u celom tom procesu privikavanja i sazrevanja i tako da. Mislim da je bilo dovoljno o Nikoli, ali verujem da ima još puno toga da se kaže. Osim njega, mnogo poznatih košarkaških imena nama u regionu, a i na evropskoj sceni su deo oktagona. Možemo da spomenemo pre svega i Dragana Apića. Ne mogu da kažem da je bilo onako neočekivan ili neosnovan njegov odlazak u Rusiju, ali je bilo poprilično nešto što je možda za neku običniju košarkašku javnost bilo iznad očekivanja. Kako se to dogodilo, koliko je on sam uticao na to, videli smo njegovu tu poslednju sezonu u FNP-u gde zaista su mu se neke kockice sklopile. Kako se to uopšte dogodilo i koliko je za njega bila važna ta odluka da ode u Rusiju? Pa, slažem se da je bilo široj ili, ajde kažem, običnoj javnosti košarkaškoj malo čudno ili iznenađujuće što to desilo. Međutim, za mene lično je bilo najmanje iznenađujuće, jer malo pre smo pričali o nekoj filozofiji oktagona i moju lično. Ispomenuo sam da igrači moraju da budu mnogo više odgovorniji i upućeniji u svoje karijere. Shodno tome, ja sam sa Draganom imao razgovor na kraju, u stvari to leto pred tu sezonu koju je on počeo zaista da igra dobro i video sam da je nezadovoljan, hteo je da promeni savjetnika i našli smo se i imali smo jedan vrlo ovako otvoren razgovor u kojem sam mu objasnio da ipak sve od njega zavisi. Tako bio jedan širok dijapazon tema. On je promenio način razmišljanja, promenio je pristup. Naravno, Dragan je oduvek bio izuzetno radan. Znači, radne navike su mu zaista bile na najvišem mogućem nivou i od mlađe kategorije pa do sada. Međutim, bilo mu je lakše da shvati neke stvari, da raščisti u glavi, da promeni neke sitne detalje vezano da li je to za ishrana, trening, pristup treningu, pristup određenim ljudima, pristup određenim situacijama. Jednostavno, uz neophodnu dozu sreće koja u životu je svakom od nas potrebna, kažem, Dragan je jednostavno sa čistim umom, bez ikakve dekoncentracije na terenu, van terena, kažem, uz našu podršku i uz podršku kluba i njegove porodice, pokazao kvalitet koji zaista posjeduje. Kad je on počeo sa tim igrama, mi smo, naravno, kao agencija imamo taj pristup i način da zaista održavamo kontakte tokom godine sa svim, naravno, klubovima po Evropi, pa smo tako onako precizno, osluškujući market i tržište po Evropi, obaveštavali određene klubove o igrama Dragana Apića, način jednoj velikoj, da kažem, promeni, ne samo kada je bio MVP kola ili dao 20-25 poena i ne znam šta, već i kada igra loše, jer smo bili sigurni u njegov kvalitet. Desilo se da u tom trenutku smo imali zaista informaciju u pravo vreme, Lokomotivi Kuban je bio potreban baš takav igrač, posle toga je sve bilo, lako se završilo i na zadovoljstvo svih strana
u tom dogovoru. Zanimljivo je ponovo jedan od igrača koji je imao prilike da sarađuje sa Žarkom Vučurovićem. Tako je. To je ovaj... Kažem, Žare je imao jednu, ima i dan danas, u stvari, jednu specifičnu ovaj, energiju i ima jedan, u stvari, šarm koji je, kažem, usadio u te momke. Ima tu i drugih momaka koji nisu, ovaj, da kažem, moji klijenti, koji izuzetno ovaj, cenim i poštujem i kao momke. Dangubić, Milutinov, Mitrović, Apić, Davidovac. To su zaista momci kod kojih svi različiti karakteri, ali vidi se ovaj... Vidi se da su jedna prošli... Jedna ista crta, da. Tako je, vidi se da su prošli Žareto u školu. Spomenuli smo trenera Tomića, negde se o njemu naravno najviše pričalo kada je bio na klupi Crvene zvezde, kako zbog velikih uspeha, povratka u Euroligu, osvajanja ABA lige, što je bio i glavni cilj te sezone, ali se pričalo dosta i na početku ove, odnosno pre početka ove sezone i o njegovom odlasku i načinu na koji je otišao. Možemo li sada, ne iz prve, ali iz druge ruke, da znamo o čemu se zapravo radilo? Pa opet kažem, to je sve bilo vrlo, vrlo jednostavno i vrlo logično. Pre svega, da se vratim na prvu godinu, Milan je, ja sam u razgovoru sa Nebojšom Čovićem, predložio Milana za trenera i onako argumentovano mu saopštio zašto mislim da bi Milan bio dobro rešenje za Crvenu zvezdu, a naravno i obrnuto. Saglasili smo se oko toga. Oni su zaista počeli saradnju. Saradnja njih dvojice je bila na maksimalnom nivou, koja je bila naravno i do poslednjeg dana. Usledili su veliki uspesi Crvene zvezde. Bilo je naravno, izvinjam se, turbulentno. Međutim, prva ta sezona može se označiti kao vrlo uspešna za Crvenu zvezdu. Superiorno su osvojili i ABA ligu i Košarkašku ligu Srbije. Naravno, usledila je povratak u Euroligu, pravljenje ekipe. Sve je to išlo po Milanovoj zamisli, idejama. Klub mu je bio sasvim otvoren za, što se kažu, sasvim otvoren i podržavali su ga. Međutim, kao napomenuo sam ranije, ovo je živ proces. I ovo je, dešavaju se razne stvari. Dešavalo se, ja sam tako protumačio da neka vrsta hemije tu nedostajala. Ne mogu da kažem da, i neću da kažem da je bilo, što nas, našu javnost, naravno, najviše interesuje, da li je bilo sukoba, ko je kome šta rekao, da li je bilo ovo ili ono. Ne, ja samo mogu da kažem da je Milan u jednom trenutku, posle utakmice u Novom mestu, odlučio da bi za Crvenu zvezdu najbolja terapija ili najbolji šok bio da on ode, jer se on u tom trenutku tako osjećao. O više detalja ili nekih stvari ipak Milan mora o tome da razgovara. Ja samo znam da je bilo razgovora, vodili smo razgovore nakon toga, vrlo normalne, vrlo prijateljske, pre svega predsednik Čović i Milan, pa zatim i ja kao Milanov zastupnik. Ali sve se to, kažem, odvilo onako vrlo brzo, vrlo prijateljski. Desilo se da je Milan ostao pri svojoj odluci, bio čvrst u tome, izneo argumente zašto to misli. Vratio se u Atinu i to je to. Moram da kažem još jednom, bilo je špekulacija, pojavilo se da je u tom trenutku izašao jedan tekst da su gazde Olimpijakosa navodno zainteresovani za njegovu uslugu, pa su ljudi ovde kod nas povezali te dve stvari. Moram pre svega to da kažem da Milan nije takav čovek i to ne bi uradio nikom, tako da... Čak se negde kasnije poklopio i taj Blatov odlazak iz Olimpijakosa iz nekih drugih razloga. Tako, ali to je sve splet jednih okolnosti, a dokaz tome je da evo, Milan je i dan danas, nažalost, kući, ali na sreću po njegovu porodicu, malo sad provode vremena zajedno. Ali kažem, rastanak sa Crvenom zvezdom nije sem u javnosti malo ili nekog iznenađenja u datom trenutku, ali tu nije bilo nikakvih tektonskih poremećaja ili nekih većih nesporazuma, apsolutno. Ima li tu pomaka što se njegovog budućeg angažmana tiče?
Pa tržište je tako da trenutno je vrlo malo bilo promjena trenerskih u dosadašnje, ajde kažem, dve promjene. Milan je bio jedan od ozbiljnih kandidata, međutim... Pa evo, posljednja je bila recimo Baskonija, međutim, logično je bilo da u izboru tri imena to opet bude Duško Ivanović zbog njihove istorije, poznanstva, poznavanja kluba, sredine i tako dalje. Međutim, vredno radimo na Milanovom angažmanu za ovu, a naravno pogotovo za sljedeću sezonu i siguran sam da će Milan imati adekvatan posao. Ogben Ulubaj, momak iz FNP-a, privukao je dosta pažnju posljednje vrijeme. Ne u posljednje vrijeme, zapravo od kada je došao. Došao je iz prilično zvučnog kluba, doduše oporavljajući se od povrede. Nismo baš znali šta možemo da očekujemo od njega. Zatim je to sve krenulo bolje i bolje kako sezona odmiče. Zatim taj meč sa Crvenom zvezdom. Kako se dogodio on FNP-u? Tu ste negdje pomogli i klubu i njemu. Tako je. Ogben Ulubaj je jedan vrlo interesantan momak koji ima beskrajan talenat košarkaški. I on je doživeo nešto u Turskoj što se dešava mlađim igračima, da je on kao jedan zaista talentovan i nadaren košarkaš suviše brzo je ušao u neke stvari, priče, malo su ga, ajde da kažem tako iskreno, ponele ga je slava. Međutim, i pored nekih njegovih dečačkih nestaštuka ili gluposti, mnogo su ga etiketirali u Turskoj. Ja da kažem, negdje su ga stavili sa strane bez razloga, iako je on bio kasnije otišao u Darušafaku i iako je pružao sjajne partije. Međutim, u posljednjoj sezoni desio se jedan njegov, ajde kažem, nesporazum sa njegovim klubom, Darušafakom, koja ga je godinu dana prije toga otkupila od Jeşilgirešona, mislim, skoro za nekih pola miliona dolara, što je opet dokaz da u današnje vreme se ne daju te pare za bilo koga. Doguš kao glavni sponsor je napustio klub, klub je tražio da on prepolovi neka svoja primanja, onda to nije pristao i oni su ga suspendovali iz kluba. Ja, prateći celu tu situaciju, zatražio sam razgovor sa njim i dao sam mu jedan predlog. Rekao sam mu da je, ja kako vidim, jedino rješenje za njega da ide van granica Turske, jer on u Turskoj više nema šta da traži. Jer može da se... koliko god da je on u pravu ili u krivu, neka ocena javnosti će uvijek biti takva i to se vrlo teško menja. Rekao sam mu, ti si ovdje prošao i Efes Pilsen i tako dalje i Darušafaku, ako misliš da napraviš nešto, mislim da su jedina opcija je van Turske. Koliko je Srbija za takve igrače primamljiva ponuda? Vrlo, vrlo primamljiva, zato što generalno oni imaju visoko mišljenje, kao i cijela Evropa, imaju visoko mišljenje pre svega o Srbiji, generalno našem prostoru, isto tako i o Španiji, o par klubova u Litvani. Govorimo znači o zemljama koji imaju istoriju i kulturu razvijanja mladih talentovanih igrača. I tako da tu nije bilo neke veće dileme. Srećom, poklopila su nam se zaista mišljenja. On se iznutra osjećao vrlo, vrlo, vrlo spreman i vrlo motivisan. Jer nikad mu to niko pre toga nije rekao. Većina ljudi, ne samo savjetnika, već ovako iz njegovog okruženja, tu su uvijek bile priče novac, klubovi, Fenerbahče, Efes Pilsen, Galatasaraj i tamo vamo. Međutim, ja sam rekao da bi se popeo na jednu lestvicu gde realno treba da budeš, moramo da napravimo jedan, uslovno rečeno, korak unazad. Usledio je FNP, bila ekipa koja je najbrže odreagovala od mogućih ekipa koje su bile zainteresovane. Vrlo jasno smo definisali i saglasili kakva uloga treba da bude Ogbena Ulubaja, kakva nam je zajednička, kakav nam je zajednički plan. I jeste to krenulo malo onako, ajde kažem, jer ipak godinu dana neigranja i solidnog treniranja ostavilo je traga.
došao je u jednu organizovanu jednu sredinu gdje se vrlo dobro to zna ko šta radi, pogotovo pod vodstvom Vlade Jovanovića. I najbitnije je bilo da mu se pruži podrška. Ceo klub, od predsjednika pa do trenera do ekonoma, su mu zaista s njegovih saigrača pružili podršku. I samo je onda bilo bitno vreme kada će se ovaj Ogben osjetiti onako komforno i kada će početi da pruža one partije koje se od njega očekuju. Tako da, opet kažem, sve je to nekako prirodno, logičan sled, a ja sigurno očekujem i sigurno će se to desiti još bolje partije u dresu FMP-a i kasnije nekih evropskih ekipa. Ne smemo da zaboravimo ni Vlada Jovanovića, već smo spomenuli FMP kao eto, jednu od možda najstabilnijih trenutno košarkaških priča u ABA ligi. Odlično su otvorili sezonu i već ovo nije prva sezona da Vlada Jovanović vrlo dobro zna šta radi i sa kim, sa kojim igračima ima posla. Što se njegovog napretka tiče, saznanja naše košarkaške javnosti da će biti na klupi zajedno sa Igorom Kokoškovim u reprezentaciji Srbije, koliko je negde to vama satisfakcija da dobro radite, koliko utiče na njega? Ja se nadam da ćemo i njega imati prilike da slušamo u našem specijalu, ali ajmo prvo da čujemo od vas. Pa, Vlado Jovanović je prvo jedan sjajan momak, sjajan čovjek i jedan od, ne da se ne uvrede drugi, ali jedan od primjera koji je zaista isključivo i samo svojim radom, trudom, upornosti i nekom svojom, pre svega, izuzetno jakom karakternom crtom došao od nule, jeli, kako, od kad je krenuo da se bavi ovim poslom, pa evo sad do ove, pričamo sad do današnjeg dana, u kojem ga prepoznajemo kao trenera, čija ekipa igra trenutno najlepšu ili najatraktivniju košarku u regionu. Ne mogu da komentarišem ove ostale, naslove i tako dalje, ali je Vlada Jovanović sigurno budućnost naše košarke, budućnost srpske košarke, neko ko će sigurno provesti, nadam se, dosta mandata na klupi Srbije, neko ko će nas predstavljati u Evropi, nadam se, radeći za slavne klubove, biti dostojan naslednik naših već sada velikih trenerskih imena. I to je ono što je nama u stvari potrebno. To je potrebno celoj našoj košarkaškoj javnosti, nama kao zemlji, da bez obzira trener, igrač, bilo koji košarkaški radnik zaista dobije šansu da iskoristi i da dođe na vrh kako bi reprezentovao sve nas. Kada se ozvaniči od strane onih od kojih treba da se ozvaniči, možemo li da računamo na to da ćemo imati iz prve ruke iskustva sa klupe Srbije? Možemo reći tako. Dobro. Govorili smo otprilike o svim nekim vašim značajnim klijentima. Ukoliko smo propustili neku zanimljivu priču, radi smo da je čujemo, naravno, ali sada bih voljela da pređemo na ovaj deo koji se tiče konkretno vaše profesije. Danas je posao košarkaških menadžera, sportskih menadžera generalno često na lošem glasu. Da li uopšte pokušavate da se borite protiv toga, na koji način i da li vas to uopšte opterećuje u tom smislu? Apsolutno ne. Apsolutno ne, jer, kažem, vrlo dobro znam ko sam, šta radim, zašto radim, tako da u tom smislu nemam nikakvo opterećenje od nekih stereotipa, predrasuda, komentara i tako dalje. Apsolutno ne. Oktagon agencija ima drugačiju filozofiju, kažem, drugačiju filozofiju i pristup. Ne kažem da li je bolja ili gora, ali je definitivno drugačija i to je nešto što mi želimo da usadimo i da nametnemo kao standard. A to je da pojasnimo igračima i da ih na neki način edukujemo, da moraju da ipak, rekao sam već više puta, ponavljam se, ali da budu odgovorniji prema svoj karijeri. Jer odnos agent igrač je dvosmerna ulica. To jednostavno ne mogu biti oni vrhunski igrači zato što im je određena osoba X agent. Tu mora vrlo jasno da se zna ko šta radi, šta je posao igrača, šta je posao agenta. I u tom smislu u našoj prezentaciji
mi insistiramo na odličnoj komunikaciji, malte ne svakodnevnoj komunikaciji, vrlo jasno zadajemo ciljeve, kratkoročne, dugoročne, šta želimo, na koji način želimo, šta nam je prvi cilj, šta nam je drugi cilj. I na tom putu vrlo jasno podelimo zadatke. Šta je zadatak klijenta, šta je zadatak svih nas u Octagon agenciji. Mi u Octagon agenciji imamo mnogo različitih, ajde kažem, odseka koji se bave i koji su u službi igrača od nas agenata pa do, ne znam, financija, marketinga, advokata i tako dalje i tako dalje. Dakle, svi su u službi jednog igrača, tu se vrlo, vrlo precizno i vrlo detaljno zna posao i zadatak svakog od nas. Ali najbitniji je igrač. Dakle, najbitniji u ovom našem poslu su igrači, jer oko njih se sve vrti i oni su glavne zvezde. Neće sutra niko da kupi kartu i da dođe u halu jer tamo sedi Marko Jelić, nego zato da bi pogledali Nikolu Milutinova, Vanju Marinkovića, Printezisa, Rudija Fernandeza i tako dalje. Da bi oni bili to što, ajde da kažem, imaju šansu ili talenat ili predispoziciju da postanu, oni moraju da rade maksimalno. Mi smo tu kao jedna podrška. Mi smo tu kao jedna ozbiljna podrška, kažem, i sad se tu razlikujemo u načinu rada, u nekoj filozofiji, u logistici i tako dalje, i sve je to legitimno, ali to je jedan, mogu da kažem, na ovim našim prostorima malo drugačiji novi vid saradnje nego što je to bilo u prošlosti. Govorit ćemo i o Octagonu kao jednoj globalnoj priči, globalnoj porodici, ali mene zanima samo taj moment, naravno da je od trenutka kada je verovatno ceo sport, a tako i košarka, postao biznis na neki način. U tom trenutku su igrači poželeli da imaju nekoga ko zastupa njihove interese prema klubu, pretpostavljam. Kakav je vaš odnos ne samo sa igračem, već i sa klubovima, predsjednicima tih klubova, sa trenerima direktno? Kakav se onda odnos gradi između kluba i igrača? Ima li razlike u tom odnosu sa nekim drugim igračima, čiji je menadžer neko drugi? Kako to sve izgleda? Na kraju ta ekipa treba da bude jedna kompaktna celina. Pa, apsolutno. Ja se trudim da svaki odnos sa mojim, da kažem, partnerima, pre svega klijentima, pa onda sa partnerima, tu mislim na klubove, tu mora da bude zasnovan na obostranom poštovanju. Jer kad nema poštovanja, onda je sve vrlo trulo i mora da bude poštovanja i pre svega poslova. Naravno, dešavaju se nesporazumi kao i u svakom poslu. Dešava se sukob mišljenja. Zastupamo različite strane, zastupamo različite interese, nekad, kažem, govorimo o nekim situacijama. Međutim, ukoliko tu ima poštovanja i poslovnosti i, da kažem, tog poslovnog poverenja, već sada svi klubovi u Evropi i u Americi znaju da Octagon agencija važi za jedan vrlo važan i jeste, u stvari, vrlo važan faktor u ovoj našoj industriji. Znaju da smo poslovni, da smo korektni, da smo respektabilni i u tom smislu je lakše onda prebroditi neki, ajde da kažem, eventualni nesporazum ili sukob. Generalno, ja imam taj manir da sam vrlo često i trudim se da budem često u kontaktu sa klubovima, jer ja nisam čovjek koji kaže moj igrač. Ne, on je igrač KK Crvena zvezda ili KK Partizana ili KK Valencije, a moj je klijent. I ja se stavljam, i svi mi iz Octagon agencije se stavljamo u službu, ajde kažem, kluba, da pomognemo u eventualnom nekom, ne samo savjetovanju, ali u ispunjavanju svakodnevnih obaveza igrača koja moraju biti u skladu sa pravilima kluba, sa idejom i tako dalje. Ne mešamo se u tuđ posao. Ne mislim da sam trener ili da znam više od bilo kog trenera. Zaista se trudim da svaki razgovor, pa nekad i svaki, ne mogu da kažem kritika, ali zapažanje, bude konstruktivno i bude na mestu. Tako da,
kažem, komunikacija je vrlo, vrlo, vrlo važna. Čak i kad nismo saglasni u nečemu, meni je bitno da druga strana zna da je postoja osnov i da postoji osnov zašto ja nešto kažem. Vrlo sam oprezan u tome. Imam vrlo i više nego korektan odnos sa svim klubovima po Evropi. Postoji vrlo jako poštovanje, obostrano uvažavanje, tako da to je neki, da kažem, recept kojim se ja, i način, manir kojim se ja vodim. Poznajem Oktagon i po nekim drugim imenima, globalno poznatim, između ostalog braća Adetokumbo, Steph Curry je tu. Kada ste deo neke takve celine i takve priče, je li to olakšavajuća okolnost ili ipak ponekada otežava? Da li time možete da se služite kao nekim alatom? Pa sigurno možemo, sigurno. Meni to, meni lično, to niti je olakšavajuće, niti je nešto otežavajuće. Jer ja to gledam iz jednog drugog ugla. Konkretno, braća Adetokumbo su jedna bajka koja se dešava jednom u ne znam koliko godina. I ljubitelji košarke i navijači iz cijelog sveta to doživljavaju zaista kao jednu bajku. Kako izgleda posao njihovog menadžera, agenta? Pa vrlo, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. To jeste zahtevno, ali vrlo jednostavno. Zato što sve ovo čemu sam ja pričao u odnosima, recimo, Milutinova i Mitrovića sa mnom, to je moj, pre svega, prijatelj, pa sad i saradnici, recimo, Alex Aracis i Orgos Panu, koji su odgovorni, oni su primarni agenti braći Adetokumbo, oni su sa njima odrasli njihove, recimo, 15. godine. Tako da, meni to sve jeste, samo nije bajka. Jer ja znam kroz što su oni prošli, kakve su imali ideje, kakvi su bili usponi, padovi, koliko je tu bilo osporavanja od x evropskih klubova koji su u to vreme, koji to vreme nisu bili spremni možda da zagrizu za dva jedna, da kažem, momka koji su izuzetnih atletskih sposobnosti, ne mogu da kažem skromno košarkaškog znanja, ali u tom trenutku. I onda odjednom iz druge lige u Ameriku. Kažem, sa strane to izgleda kao wow, kako ovo. Međutim, to je plod zaista jednog vrlo, vrlo detaljnog, organizovanog plana i jednog jako, jako, jako velikog zalaganja i rada mojih prijatelja i kolega. I sada, kako to izgleda s obzirom na to da znate ko su vam klijenti? Jel priđete momku i kažete, bit ćeš kao Janis ili ne? Apsolutno ne. Apsolutno ne. Ja sam pre svega ponosan na momke koje ja lično zastupam. Zatim, vrlo sam ponosan na igrače i na moje kolege koje zastupaju Rudija Fernandeza, braću Adetokumbo, Printezisa. Međutim, to je naša lična karta. Ja to spomenem na kraju razgovora, jer, kažem, ponosim se time i nema razloga da krijem. Ali im vrlo jasno objasnim da nisu oni tu da bi bili novi Printezisi, Janisi ili ne znam šta. Svako od njih ima individualnu priču. Ja iskoristim to kao jedan vid, opet kažem, naše lične karte gde je dokazano da našim savjetovanjem i nekom i usmeravanjem i pravilnim odabirom u datom trenutku, a njihovim krvavim radom, mi smo došli do uspeha i da jedno bez drugog apsolutno ne može. I opet insistiram da su oni ti koji su glavni protagonisti i glavne zvezde, a mi smo jedni mali ljudi iza koji vredno rade. Ja mislim da je ovo idealan kraj. Ja samo mogu da vam poželim da se sljedeće godine isto vrijeme nađemo ovdje na istom mjestu sa širim spiskom na vašoj ličnoj karti i da imamo još mnogo novih tema. Daće Bog, samo zdravlje i sve najbolje. Hvala.